Pazi, ovo je zajebancija. Da li mu je žao što je pao na doping kontrol i nije otišao u UFC? Zajebancija, to je zajebancija. Pozdrav za ekipu. Pa nije to istina. Šta? Pa to je istina. Šta je istina? Pa sam pao na TUF. Ti si pao na dopingu? Da, 2015 sa TUF Latino Amerika. Mislim da si ti pao na dopingu. Kak ne? Pao sam, da, pa to nisam ušao, sam već mi patio kartu, dobio sam i posljednicu od UFC-a i sve. A čekaj, baš si pao na doping da, test? Da, da, klambuterol. Čekaj, muljaš ili kaj? Pa evo, gledaj, evo. Kaj, to neka zajebanica. Pa nije, pa imam ti mail. Sada mi sprede, sad ću ispa smiješan. Jesi ti znao taj podatak? Evo. 2015. Pazi da nema. Samo što nije javno, znaš, sad je prošlo vremena, ali to vremena. Ja sam i češan. Ja sam ti ušao u UFC, dobio sam ti od UFC, ja sam ti već dobio, čekaj, Graciela UFC, čekaj, UFC Latinian Fighters, ja ti ušao, invitation letter. Francisco Barrio, sam ušao u... Francisco Barrio. Dobro. Ušao sam sve, onda kad smo poslije su me u TUF i napravo sam doping svima, svi doping, ja sam da sam je doping. Ne va. Ti si pao na klambuterol. Da, klambuterol. Nemoj zezati, viš to, ja ne znam. To ne znam, to je ne molio, ja ne znam. Tada, to nisam dobio ugovor. Nemoj zezati. Da, ja sam ušao u prihod, ja sam bio po 16, u 16. To je bilo, to je trebao biti Latin Amerika, ali tako? Da. Tako, to je ja sam ušao u 2015. 2015. Da, točno. Da. Tad je bio i ovaj TUF ja bio... za Arlen Ribeira, ali to je bio Brazil, četvrta da, sezona. Da, možda par mjeseci prije. Dobro. I ja sam ušao u prvih 16, ušao sam unutra i naš jedan smo otišli u Brazil, u Ameriku na kontrole i sve to. I pao si. Kaj se ti tad peglo sa nije, bio sam klambuterol prije borbe od Pejča. Sa skijan kila. Klambuterol sa skijan kila, sa pišanje i to sve. Glupost ono. Kopće ne... I to, a to dugo ostaje? To dugo ostaje, da. Pičku. I ja sam mjesec dana poslije išao. To je 14.1. Peto bilo, 14.1. A jesi znao da ćeš pasti? Ne. Mislio si da će ti se iščistiti već, a? Ja znao, to sam se rada, sam čito pio. Pičku materinu. Žao mi je, jebote. A svi šedan su dobili ugovor sa UFC-om. Svi ja? Čito Vera i ta se. E, Čito Vera bio taj, Čito Vera bio taj dan, taj put. Ne bio ti je... Guido Canetti je bio kad još u UFC-u, ima par njih. Još za taj meč poti Pejča si toliko teško skino kilo, ja se sjećam. Ti si bio mrtav čovjek. Ali ponekad tad sam radio drugu dijetu, sad moj nutri više onom, ovaj Roko, kad mi vodi dijete. Znači ja sad totalno drugačije radim dijetu. Ja sam tad rekao kako loše skido kile. Sad dobro skijan kile, sad mi Nutrivision ono, odlično mi napravlja skijan kile, meni, Jerstanu, Pejiću i dečkima. Znači on, znači Roko, svaki cen, znači svako kilo, znači sutra će imat 73.2. Ja sad ja nemam 73.2. On meni svako gramu, svako, točno sve zna. Po planu ono, on je odličan, on, pa on, i ne samo nam sportašima, neki oni vode i Nutrivisionom vode i prijatnim ljudima, ono, odlično, faka, stvarno, ono, jedeš tvari ko, ono, evo, ti mi kažeš lososi, prijatnim, i, ali ja jedem količinski dobro, znaš, a prije ja sam jeo jedno jaje, to sam jeo. Da. Ono, tijena na prije pa ja se sjećam, točno za taj Pejić. Meća, ja sjećam kad ste vi mene zvali, ti Hambi iz auta, sjećam se i slike mi šalje. Ne, to je bilo sa Perišom. To je zabilo Periš. A dobro, i za ova je isto da, bilo. Da, ti si stari uvijek izveo ko leš. Koma. Znači, sjećam se na oči, ali na preskonferenciji, onak, leš. Veš konferencija prije vage, ono najgore, ono ne možeš pričati. Da, užas, da, to je bilo glupo. Okej, okay, hvala što si to podijelio. Ja sam mislio da je to neka zajebancija. Nisam uopće to znao. Nije. Evo, ja sam ti... Kartu. To nije bilo po medijima prije. Sa Šigom i sve. Nikad nije mislio. Kako ćeš biti na medijima? A kako je ovaj čovjek znao? Oficijalno. To je neko ko te pozna, Nagi. Pa neko, ja sam to rekao nekom. Ja sam to javno rekao nekom intervju. Aha, rekao si nešto. Ja to nisam popratio. Dobro.